Gospodine Obrebajuću, dobar dan, dobrodošli u Kažiprst. Hajde da probam da razumem, a vi mi pomozite. Dakle, kakav je sad vaš odgovor na ovo što pojašnjava ministar financija kada je reč o tome kolika će biti plata ljudima zaposlenim u javnom sektoru kada odu na bolovanje ili godišnji odmor? Uzmeće se kao osnova, osnovica koja je opredeljena, znači osnovna zarada, a neće se uzimati svi oni dodaci koji idu u tom obliku. Znači, ako imamo jednog lekara koji radi preko godine i dežurstva i treću smenu i praznike, sada po zakonu o radu, on dobija prosek zadnjih 12 meseci i kada je na godišnjem odmoru, bolovanju ili već zavisi od toga. U ovom momentu ministar Vujović predlaže da to bude samo njegova osnovna zarada bez tih naknada, što faktički po nekim proračunima koje smo mi vršili bi bilo nešto više od 20% manje primanje, znači kada je u pitanju godišnji odmor, a kada je u pitanju bolovanje, to je 65%, pa od toga još 20% manje. Dobro, znači, to je značajno drugačije od onoga što se pojavilo u medijima. Da će se sve to računati na osnovu minimalca, te da će ta primanja na bolovanju biti 13.000 dinara u nekom proseku kakvog, to koje se računice došlo. Ovo je pitanje svaku koji ima, ali kada uzmemo u javnom sektoru, negde oko 20% ljudi se nalaze na ivici minimalne zarade, znači primaju oko minimalne zarade, što bi faktički njih odvodilo od toga da primaju manje nego što je minimalna zarada u ovom slučaju. Dobro, a da li je sada vama prihvatljivo ovo što čujete kao rešenje za predloženi zakon o platama? Ovo što smo sada čuli od ministra financija? Ovo što smo sada čuli od ministra finansija je potpuno neprihvatljivo. Nacrt zakona koji je bio pripremljen i koji je bio pre 4 dana na socijalno-ekonomskom savetu, znači koji je trebao da dobije mišljenje socijalno-ekonomskog saveta, je bio dogovoren od strane radne grupe koje su učestvovali i predstavnici ministarstava i ministarstva finansija i predstavnici sindikata i predstavnici poslodavaca i taj predlog je bio prihvatljiv za sindikate. I šta se s tim predlogom dogodilo do danas? U petak, kada je bio sednica socijalno-ekonomskog saveta, ministar Vujović svojim dolaskom rekao da je to za njega neprihvatljivo, da on to neće prihvatiti ni po koju cenu. I bili smo prosto svi iznenađeni. Neverovatno je da s jedne strane jedni predstavnik ministra, čiji je to zakon i kome pripada resorno, govori jedno i u nacrtu, u napisanoj formi, donosi jedan predlog, a da se onda pojavljuje ministar koji je u potpunosti govori drugu priču. Za nas je to bilo veliko iznenađenje, vrlo neprijetno. U subotu je trebalo da bude Vlada Republike Srbije koja je trebalo da usvoji taj zakon i da ga pripremi za Skupštinu. Našlo se neko rešenje, odnosno odložilo se za narednih nekih nedelju ili 10 dana ovaj zakon, vidjet ćemo kako će biti rešenje. Ali šta, od čega to sad zavisi? Kažete, vidjet ćemo, to sad zavisi od koga? Samo sad, od ministra financija? Pa ja ne bih rekao od ministra, zavisi od Vlade Republike Srbije. Od Vlade. Od u ovom slučaju od Vlade, da. Ovo što ministar Vujović govori je za nas neprihvatljivo u potpunosti. On govori o tome da minuli rad više ne postoji, da faktički dolazi do sukoba između ovog zakona o platama i zakona o radu. Znači, zakon o radu je zakon koji je noseći, koji je prvi i morao bi da se poštuje u tom delu. Gubljenjem minulog rada faktički, odnosno u ovom momentu, svake godine bi za 0,4% svi zaposleni imali faktički manju platu u ovom momentu. Vi ste, dakle, sindikati, kad kažem vi, pre svega mislim na sindikate koji učestvuju u ovom dijalogu, dakle, najavili, ako ne dođe do kompromisnog rešenja, a pitaću vas šta je taj kompromis, da ćete organizovati proteste. E sad, mene samo zanima, sa kim biste vi tu pravili kompromis, ako jedno ministarstvo koje vodi ministar Kudovički razume vaše zahteve, ministarstvo koje vodi ministar financija ne razume, a oboje sede u tom istoj vladi od koje vi očekujete da preseče? Nije ovde pitanje kompromisa, ovde je dat predlog nacrta zakona i u tom nacrtu su učestvovali naše radne grupe. I za nas je prihvatljivo, ima tu stvari koje su kompromisne rešene, ali je ta ponuda, to rešenje prihvatljivo
za sindikate. Ovo čemu gospodin ili ministar Vujović govori, za nas je neprihvatljivo i naši sindikati su se već izjasnili kao granski sindikati. U tom slučaju će ući u proteste. Dakle, ministar financija je rekao ili ovako ili on podnosi ostavku? Pa to je pitanje lične stvari. Znači, to nije dovoljna argumentacija da vladi da se određuje prema ovome što pa, vi tražite. Vrlo je neumesno da dolazi do takih ucena. To je pitanje ucene. Znači, da li imao je pre toga predloge i koliko ja znam, imao je razgovore sa ministarkom Kori Udovički. Znači, postojali su razgovori pre toga. Znači, taj nacrt nije mogao da dođe tek tako. Predstavnici su bili na radnoj grupi, znači, ministarstva financija. Znači, prosto je to ipak usaglašavan zakon koji je došao usaglašen na socijalno-ekonomski savet. E sad me samo zanima kako tu može da se pronađe bilo kakvo rešenje koje bi zadovoljilo sve strane. Ako vi sa druge strane imate i čoveka koji kaže kome se ne sviđa, a to se odnosilo i na lekare, može da ide iz zemlje. To je verovatno došlo do toga da je malo nepromišljeno ministar izgovorio takvu rečenicu. Verujem, prosto sam ubeđen da mu to nije bila namera. Ali, nažalost, sam rekao, to je uvredilo prosto sve prisutne u toj sali, da on tako kaže, ali mislim da već danas u svojim izlaganjima je dosta blaži i da će se ipak nacrt zakona biti onakav kakav je bio predložen. Koliko su šanse da se nađe rešenje, da se ne ide na protest? Pa ja mislim da postoje realne šanse da će vlada imati potpuno razumevanje u okviru ovde. Mi smo imali... Što ste optimiste? Na osnovu čega gajite taj optimizam? Pa imali smo podršku kada smo razgovarali oko toga i ministarstva za rad, odnosno ministra Vulina, koji je štitio interese zakona o radu. Znači da je to zakon i ako se bude poštova zakon o radu, onda će rešenje biti na ovaj način. Lično smatram da i premijer će imati razumevanje oko toga, onda je faktički to većina vlade u pitanju u odnosu na samo jednog ministra. Hvala vam, gospodine Orbović, na ovom razgovoru. Hvala vam.